Miki, ja bih te pitao u startu, jesu se slegli utisci, šta si ti prvo rekli komšije, pošto vidim da ovde non stop cirkulišu komšije, pa ću posle da te pitam ove moje neke... Pa, kad sam došao, svi su ono, hvala Bogu da si izdržao, svi su u šoku, svi su srećni, čestitaju mi svi što sam izdržao toliko. Prvi utisci su ono, šta ja znam, kod kuće smo još nismo otišli, sutra treba da idemo na odmor, ja, supruga i dete, supruga, dete i ja. uglavnom vreme provodim sa njima, iako evo ovde smo kod oca, smo sada mog u gostima, tu malo sređujemo, krečimo i tako. Malo da mu tu sredimo i onda idemo na odmor. I provodim vreme sa njima, jer stvarno 10 meseci je dug period, ono, Dunja je porasla, priča, trči, ono, viče tata, tata, pa me grli, pa ovo porobno. Kako izgleda taj susret? Pa jako, brzo se privikla na mene i pa prvo kad je došla, pa dođe, pa me zagrli, zna ona da sam ja tata. Znaš, da, i ona, znaš, pa dođe, pa ode, pa dođe, pa opet, pa zagrli, a sad već, čime nema 20 minuta, negdje ako sam otišao po nešto, ona viče, di tata, di tata. A vidim da skačeš, znači ne ostavljaš i uopšte. Da, da, di tata, di tata i tako. Spavamo sa njom pa se igramo i tako, cirku sa njom pravimo. E, znaš što je bilo najveće iznenađenje kad si ti u pitanju u ovoj sezoni? Ajde, pustit ću tebe da mi daš ovo. Ajde. Pa to što si ostao do kraja. Pa jeste, da. To, što bi rekao Stefan Karić, njemu i meni čestitaju što on nije prevari devojku i ja ženu. Pa valjda je to normalno. I vidite kako je to vreme došlo. Da nije normalno da se ljudi čude kad neko ostane veran supruzi ili devojci. Znači, postalo je normalno u realitiju da prevariš muža, ženu, devojku, ne znam šta. A nama kao bravo svaka čast, pa valjda to treba da se podrazumeva da ako je čovjek iole normalan, ako uđe negde i priča da nekoga voli ili da nekoga ima i da tamo sa nekom nepoznatom devojkom sumnjive prošlosti, sadašnjosti, još neizvesnije budućnosti, povredi tog nekog koga voli i završi kako završi, razumeš? Tako da, meni je to normalna stvar, ali da, iznenađeni su ljudi da sam ostao toliko, i ja sam, mogu ti reći, iznenađen, ali verovatno sam sazreo, verovatno dosta to. Valjda sam ja shvatio da bolje da ja pričam o drugima, negde drugi pričaju o meni. Trebao sam da sam to shvatio ranije, možda bi sad bio milioner, ali, Bože moj, ne teram više te neke pravde, ja sad, kao šta je istina. Narodu je, kakav je narod? Ti, narod kad nekog zgotivi, taj da uradi najgoru stvar na svetu, opravdaće ga. A kad nekog ne vole, taj da uradi najbolju stvar na svetu, oni ga i dalje neće voleti. Tako da, da ja objašnjavam, meni je važno da ja znam šta je istina. I da, evo ja, na primjer, ljudi s kojima se družim, svi isto razmišljaju to, evo to što sam malo kao o realitiju sa nekim pričao, ja sam ih baš pitao, jer to mi možda pogrešno vidim tamo, tim nekim učinom kažu, ne kažu Miki, mi to sve vidimo. Znači, ipak ljudi s kojima se ja družim, o tim nekim učesnicima misle isto kao ja, znači, ipak ne grešim. E sad, ima tog fanatizma, ima normalnih ljudi koji to gledaju, ali ima i dosta fanatizma, gde ljudi, ono, desnici se dobiješ i pretnju i ovo, i ono, ako si pričao loše ili imaš loše mišljenje o nekom njegovom miljeniku. Tako da, malo mi to nije normalno, ali Bože moj. Mm-hmm. Pošto mnogi pričaju dobro sad, kao Miki je dobio dete, sad ima tu je supruga, tu sve drži pod konac, je li te ona promenila? Je li to zapravo bio taj trenutak kad si ti dobio dete ili si pre toga ti počeo da se menjaš? Jer znamo kako su bile prethodne. To je, vidi, moj otac je rekao, moj supruz u jednom trenutku, kao ove sezone, kao malo to nešto gledajući, kaže, bravo, Snajka, svaka ti čas promenila se. Kaže moja supruga njemu, čeka, Mirko, nije se Miki promenio, Miki uvijek bio istinik, vi ne znate sa njim. Tako i ovi. Kad je neko normalan, ja sam normalan. Eto kako sam se družio celu sezonu s ovim dečkom Karićem. Dečko normalan, normalne teme, normalne priče iz prijatnog života, malo to nešto urijaditi, prokomentarišemo i onda pričamo o planovima, nekim biznis, o nekim scenarije smo neko pisali, sve neke normalne. A kad je čovjek nenormalan, ja sam nenormalan. Ti kad se druži. A Miki, nije bila velika neka razlika sad kao ono u sklopu ljudi u odnosu na prethodne sezone. A ti si baš bre bio, pa evo znamo šta je bilo. Zato što gledaj, zato što sam uradio neke stvari nedopustive sebi u Zadruzi 2, pa sam onda u Zadruzi 3 isto napravio neku budalaštinu, dosta više Miki. Dosta, pri tom, ko su ti ljudi da bi oni mene dovodili u te situacije? Što bi se ja tu kao svađao, nešto pravio sranja? Dosta, daj Miki i ti malo da se ozbiljiš, da i ti bude. Postavilo se
da se u porijalitiju naplate, gori od mene 10 puta i gluplji, za koje ja mislim da su glupi, oni spametniji od mene. E pa dosta si ti Miki bio glup. Vreme i pri tome, ja sada, meni ne treba ništa. A ja sada sam neko ko, razmišlja o tome unapred, da to moje dete sutra. Ima dobro obrazovanje, školanje, sutra ko treba da se pošalje na neki fakultet strani, na neke doktorske, na ovo, da ono. Ja već imam tako neke planove, razumeš? E sad, Bože moj, kako život ide, nikad se ne zna. Ali zašto da ne, obezbediti svoje dete? Da to moje dete sutra ima, kad bude studiralo u Novom Sadu i stan. I ako ne bude studiralo, neka, nek ima. Meni ništa nije trebalo, ja nisam materijalista. Ja sam bio u stanu, ja sam na drugove potrošio 200.000 eura, a 300.000 sam, što bi rekao George Best, znaš šta se potrošili pare? Nešto na žene piće, a nešto sam i proćardao. A to ljudi, znači to u Srbiji svakog interesuje. Našto, otkud, gde Miki prošao? Pa sad ću ti reći, ja sam neko kao generacije u Srbiji od 70. do 80. godišta. To su jako ne, to su izgubljene generacije. Ja ih zovem, ovi s 20 godina su išli u rat, a mi smo odrastali, naše detinjstvo je bilo pod sankcijama, nemaštini, i pasoš izvadio s 28 godina prvi put, kapiraš? Mi smo ostali željni putovanja, svega. Znaš, 90. godina, znači od 90. do 2000. razine, znači mi smo tu imali dva rata, bombardovanje, sankcije. Znači ovi što su imali od 12-13 godina, znači detinjstvo, ovi što su 20, što su odlazili po ratištima, vojskama, to su najgore izgubljene generacije. Svi smo ostali infantilni detinjasti, onda smo ostali smo ženi svega. Razumeš? I to je tako, i tako će biti, i otišu, znaš, teo sam da vidim sve, da probam sve, da daj ovamo, daj onamo, nikad nisam neku veliku lovu imao, onda zaradiš, snimiš ono reklamu, zaradiš 50.000 eura, pobedeš u Velikom bratu, pa daj da počastiš ovog, pa daj onog, pa daj neki pogrešni poslovni potezi, svega je tu bilo, i nisam ja sad zaradio odjednom pola miliona, nego to je u narednih 15 godina i to su bili i honorari dobri i dobre plate sam ja. Ja sam u jednom trenutku radio na jednom radiju, pisao za jedne novine i radio u jednom turističkom, na televiziji, u Emotionu, u jednom turističkom kompleksu. To sam htio isto te pitaš, šta je Miki radio u tim pauzama? Preko 3.000 eura sam ja zarađivao, razumeš, mesečno. Ali sam i radio na 3-4 mjeseca. I uvek sam ili u ugostiteljstvu, pa sam radio na elitnom salošu 137, tu kao i kubar i neki kao, ajde, i kako bi rekao, domaćin. Pa sam radio još nekim restoranima, radio sam na Srebrnom jezeru isto. Radio sam na dosta mjesta, radio sam, pa ljudi, ja imam svoju kubarsku emisiju od 85. epizoda koju je režirao Stanko Crnobrnja, čuveni naš reditelj, koja se emitovala na Studiju B i TV u Vojvodini po godin dana. Onda imam, taj dnevni magazin sam radio na BDZ, pa sam na Pinku radio svadbe, pa sam za Emotion radio gomilu projekata, pa sam radio i na radiju B92 i pisao za par novina. Znači, nije to... To što ja volim da se predstavljam kao Miki iz Kupinova, ja jesam Miki, moje zanimanje jeste Miki iz Kupinova. I kad malo pametniji čovjek razmisli, ne postoji realni argumenti za moj život u medijima svih ovih 15 godina, sem to što sam kajda, zanimljiv, karizmatičan, nešto, ali takvih imaš koliko hoćeš. To kažem i ostalim učesnicima, za većinu njih ne postoje realni argumenti za život u medijima. Takvi ljudi nisu mogli doći na televiziju. Mislim, mi smo sada prepoznatljivi kao popularni. Tu niko nema dana radnog staža od tih ljudi. Dobro, ali opet tebe gledaju ljudi baš tako kako se objasnio, pa, čoveka iz naroda. Ti da, si imao ali, tolike te pehove. Jeste, ali ja sam... I opet ima, znači, uvek će neko se seti tvoje neke šale. Ne, naravno. Redko se ljudi sete nasilja. Ali ne, pored, kažem ti, pored tih pehova u početku, znači ja sam već od 2006. ovde, ne zaboravite da sam ja radio i kao voditelj u tim realitima i imao te neke emisije autorske gde sam ostao upamćen. Nisam samo bio reality učesnik. I možda, eto, ljudi i to, mnogi su volili da gledaju te svadbe i šta ti ja znam. Mada ja to nešto nisam, ali ajde. Kako se zove... Nisam samo bio po realitima, znaš, i radio sam nešto, ali najviše volim kad to sve sad prođe kugula, kad ne morate vi da dolazi. Ja ne znam uopšte zašto sam ja vas, da, vama sam zbog Milene pustio.
ujme, ne znam ni što sam rekao. Ja sam mislio da su i ovo Milenini tipa, nisam ja skonto, više ne znam ni u kojim novinama radi. A dobro, to je u sastavni ovaj, deo, mislim ti da, si opet. Da, pa jeste, zove što hoće, ja, meni to ne treba. Moj, ja sam moj obavio, završio, te se koga zanima, kao što radi Miki Skupinova. Ide, mislim, a to je to što sam ti malo prorekao, da si zanimljiv ljudima šta god. Da, ali to nije normalno, mislim, da. Pa vidite da ljudi, pa ljudi nisu normalni. Šta radi Miki Skupinova? Pa kako tako o sebi pričaš? Pa ja pričam normalno, meni to nije normalno, druži. Ja pa živim, ne, ali to... Zato što ja živim jako običan život, van realitija. Moj život je toliko običan, toliko skroman... Pa šta je tu čudno? Pa ne, hoću ti kažem, ništa tu nema zanimljivo u mom Aha. životu privatnom. Ja je supruga, dete, ja i dok se nisam oženio, ja sam van realitija živio jako normalan život. Drugarinsko, ja se ne družim s poznatima. Dobar sam s par ljudi, to... što sam upoznao po realitima, družim se s Nemanjom Nikolićem, jedini, baš da se družim, i evo sad par ovih ljudi iz poslednjeg realitija. Hoću da kažem, ništa zanimljiv, ja moj život privatan nije nešto zanimljiv da bi ljude zanimalo, to hoću da kažem. Ono, imam tu neke obaveze, malo po kući tu radimo, ja i suprug odemo vikendom negde na ručak, kod kuće planimo planove, tako pričamo o svemu, gledamo neki film, slušamo muziku, igramo se s detetom, posvećujemo se njemu, viđamo se s prijateljima. Ja niti izlazim uveč. Ja nisam izašao, 5-6 godina nisam izašao uveč u neki klub. Mene to ne zanima. Ja i dok sam bio mlad, ja kad sam izlazio, ja sam uvijek prvi odlazio iz društva. Ja sam čekam kad ću da krenem kući. Ja sam kućevni tip. Ja sam željan kuće jer sam ja 15-16 godina živeo Beograd, Novi Sad, Beograd, Novi Sad, od posla do posla, kako je to bilo. Sad kad sam malo ovde i malo tu, ja i supruga, mi živimo tu u jednom malom vojvođanskom gradiću i nije ni bitno, već se to možda otprilike zna, nije ni bitno. A kad planirate definitivno to da? Pa tamo, pa tu sad, početkom septembra se tamo selimo totalno. Mislim, to je tako, šta je znam. Jesi već ulagao nešto tamo pa, ili nisam kako ja, planirate to, da se... To je suprug. Aha, to, znači moje. Kod nje to. Da, ja ceo realite govorim, bolje ući kad idem ženi u kuću, na kraju će tako biti, ali nebitno. Hoću da kažem, supruga radi kao profesor tu i u dve srednje škole i dete nam tu ide u vrtić. I ona svira malo. Ne, svi svira, to opet ti seš dugo. Pa dobro, nema veze. Ne, supruga svira. Pa supruga. Supruga zna, da. Supruga završila i... tu neku muzičku, pored pravnog fakulteta i planira još da se nadograđuje i to ne, bukvalno planira da bude... A kako, na... je to, kako je to kliknulo na prvo? Evo, vi ti kad sad pričaš, vi ste meni totalno dve različite. Pa nije kliknulo na prvu, mi smo se upoznali, družili, pa smo se zaljubili. Nismo različiti, druže, ja sam to, zato što ljudi koji malo to gledaju drugačije, nije Miki ja se bavim temama u realitiju, koga predio šta, druže, ja sam neko koga zanima... Zanimaju sasvim druge stvari. Ja sam neko ko... Mene zanimaju stvari gde sad ja tebi kažem to u Srbiji, da li zna 100 ljudi za Zerzana, anarkoprimitivizam. Ja sam neko ko je sa 20 godina čitao Konfučija, šta ti ja znam, neko ko sluša i drugu vrstu muzike u odnosu na ove druge. Ja sam odrastao na Bob Dylanu, Azri, Cepelinima, razumeš, Boviju. Te stvari koje ne zna narod, naravno. Otkud neko zna. Ja sam odrastao na nekoj drugoj vrsti muzike, ja sam neko koga zanimaju neke druge stvari, neko ko... ti sa mnom možeš da pričaš i ministar poljoprivrede sa mnom možeš da priča o poljoprivredi i... možeš i o seoskom turizmu, razvoju i prirodi, o čemu hoćeš. E sad, što ja nemam prostora i vreme, ja i ti možemo da pričamo o šahu i šahistima dve nedelje, da ti ja pričam o životu Bobija Fišera, Talja, Botvinika, Ljehina, koga hoćeš da kažeš šahistu od istorije šaha, razumeš? Ali ja nemam sagovornike za to u realitiju. Reality je to. Postalo mi to kao posao. Komentarišem te njihove primitivne neke postupke i stvari koje sam i ja radio nekada u nekim prethodnim realitima, ali opet i uvek ja proturim nešto svoje i ja sam neko koga privatno sasvim druge stvari zanimaju. Ukrasna živina, uzgoj svinja, mangulica, ne znam šta, razumeš? Neko ko planira da se bavi organskom proizvodnjom organske hrane. Sad kad je bila ta pauza, ja sam u Bašti posadio 40 vrsti čeri paradajza iz celog sveta, sam nabavio sadnice. Razumeš, od jedne žene gde sam imao ljubičasti, kružasti... Ja to pa, ovde ili... Da, ovde, pa sam organska đubriva sam pravio.
koprivu sam stavljao sa vodom ljudske od jaja, dodao, to je kalcijum, gvožđe, prskao sa sodom bikarbonom, gde sam dobio fantastičan ukus paradajza, gde su ljudi rekli vidi kao nekad, zato što nisam prskao sa tim nekim stvarima, pesticidima i onim ti kako sve zovu. Sve sam radio kao nekada na taj prirodni neki način, pa imam, pa posadim svoje začinsko bilje, imam svoj bosiljak, 5-6 vrsti bosiljka, pa ruzmarina i sad imam tu 3-4 vrste, razgledam se baš. Nisam ove godine sadio ništa jer sam bio u realitiju. Znači, ja sam neko koga take stvari zanimaju, koga zanima sutra tu da imam i svoje ovce i svoje guske i patke. Guske, patke sam imao, dao sam prči čim sam došao jer sam morao tu nešto da preuređujem. I pošto nećemo ovdje sada biti, a otac ne može to baš da isprati, jedno sam poklonio drugu, bukvalno drugi dan kad sam došao. Tako da, zato ja kažem, moj privatan život nije nešto zanimljiv toliko da bi, zato ja kažem, meni smešno kad dođu novinari i to. Znaš, ja sam neko ko vidi u šumu tako, gleda prirodu, bere neke travke, pečurke, ne znam šta. Znaš, živim običan neki život, normalan. A šta ti je bilo koji postupak ti je bio onako, na koji postupak nisi ponosan kad se osvrneš na sve? Na sve te, pa nisam na taj postupak, to što mi se desilo u Zadruzi 2, što sam jednoj ženi udario šamar, drugoj vratio štakama, to je katastrofalno za mene i za neku sliku koju sam ja do tada imao kao neki zebant. Mogu da me voliš ili ne, bio sam čovjek zabavljač, imao simpatične komentare. Dozvolio sam sebi zbog toga što sam ušao u tu neku vezu koja mi je... Ja ne krivim nikoga tu, samo sebe. Šta ću ja u vezi gdje mene neko dovodi u to stanje, da se ja svađam s njim ili da dođem u situaciju da tom nekom udari šamar? Nije kriva ta osoba, ja sam kriv za to. Znači, ako te neko dovodi u to stanje, kažeš hvala, doviđenja, prijatno. Znaš, sad ja mogu svadim, ne možeš tamo, jer ne možeš, kako sam mogao, evo sada. Znaš, nego... A nisi se kajao u smislu sad kao imao sam penale? Zbog toga i toga i toga, ali u smislu financijski ono kako radi. Penali, ja sam sve to zaslužio. Sam zaslužio i na nogicu i penale i sve. To što sam ja sebi dozvolio, to je katastrofalno. Danas svako će moći da kaže ti si nasilnik, da želim da odu. Ja ne bežim od toga. I ima pravo svako da kaže. Koliko god ja sad mogu naći opravdanja, pa ja nema opravdanja. Nema, jer to... Nijedan čovjek, bez obzira, ja sad imao pokrljenu karlicu pod nervnim slomom, ali to nije opravdanje. Ti, dečko, nisi životinja ili dio da ne možeš da kontrolišeš svoje osjećanja i da ne možeš da kontrolišeš svoje postupke. Jer kad si ti došao u tu situaciju, to znači da ti moraš da se menjaš pod hitno. Pritom si znao da tu je tako... Naravno, i u neku ruku... To je meni dobro donalo da ja sebe preispitam i da promenim sebe u nekim stvarima i da jednostavno sebi... I to je jedan od razloga zašto sam se promenio i izdržao ove sezone. Eto, i da dokažem da mogu da budem normalan. Razumeš? To je najveća promjena u odnosu na sve. Yes. Zato i mislim yes. da si baš prijatno zanadio generalno ljude. Pa eto, drago mi je. A vezano za te dalje sad planove, u smislu, sad si definitivno na polju, znači porodica, i šta je ono čime će Miki pored poljoprivrede da se bavi sad generalno? Pa možda uđemo opet u septembru, šalim se. To je ono čuveno pitanje za kraj. Da, šalim se. Pa nije, neću ja poljoprivredno da se bavim. Ja planujem da se bavim preradom mesa, jer ja sam nekom i organskom tom proizvodnjom hrane i svinja koje neće jesti koncentrate, koji će živjeti u šumi, gdje će to biti te neke naše vrste, mangulice i šta ti ja znam. I to su mi neki planovi, da proizvodim ono što znam. Kobasice, šunke, slanine, pršute. Šta srema zdug da radim, da pravi kobasica? E, a malo prije sam teo da ti pitam, pa smo promijenili temu vezano za... imao si, i stvarno jesi dosta zarađivao, to je činjenica. Ti nikad nije, na primjer, interesovalo to ulaganje u nekretnine, kao što ono, obično pevači, šteka, pa... Imao sam ja vikendicu na Fruškoj gori, kupio za 15, prodao za 9. Imao sam ja i stan u Novom Sadu, neću reći za koliko sam ga kupio, za koliko sam ga prodao. A bio si na relaciji i šta si radio sa tim stanom, si izdavao? Pa tad sam bio, živeo taj život, to ima i više od 10 godina. Tako, bio lud.
Volo život da kocka, volo svašta i tako. Imao sam par tih nekih pogrešnih investicija. Koliko si najviše prokockao? Pa sve ukupno ja sam u tih nekih pola miliona eura što sam zaradio za ovih 15 godina, pa sigurno podržao sam 200.000 možda na drugove i 200.000 na kocku i 100 sam onako potrošio ne znam gde. Pa. Nije na provod, ti ne voliš da izgledaš. Pa nije, pa ne, izlazio sam ja tad, nije da nisam izlazio. Ali a ti nije, se posle smije. Da. Da, ja sam kućni tip. Ja nekad ne izađem iz dvorišta po 5-6 dana. Kaže žena, idi negde, Bog te izađi, ne izlaziš nigde. Tu po dvorištu nešto radim, ovo ono, i tako. Gledam Jokića i tako, ne propuštam nijednu utakmicu. A šta kažu ono posle toga, ajde tih sad, da se ne vraćamo opet na te postupke. Šta su ti rekli komšija kad dođe ovde? Mislim, svi te znaju. Pa jesu, stojim jednim komšijama, ne pričam. Ovi su me dobro dočekali, ove neke sam još nisam ni video. Pa ništa će mi reći. Ko da su me, ko šta da mi kažeš, ti lud. Šalim se, naravno. Uglavnom su svi ponosni na mene što sam izdržao do kraja i što sam ostao do kraja i tako. Sad to špekuluše se po novinama koliko sam zaradio, malo neki tako me ispituju. Kao liste da se dobio, nisam, malo preteruju ljudi, nisu to takve cifre. Pa sa penalima, sa honorarima. Da, dok se to, ne zna se koliko će još dobiti. Kad se to, razumeš sve, to ćemo vidjeti posle, narod pita, možda Zvezda ne dobijem ništa. Pa može. Ali meni opet kažem, materijalno meni nije bitno. Može, druže, ja sam dosta tamo spavao. Ja mogu, ako budem kažnjen za samo spavanje, može, ali ja to sam pristao na to. Ja hoću, ja tako, to je moj život u realitiju. Ja nikad neću sebe promeniti. Ja ne spavam tamo što ja sad mogu, dao bio ja to pravo. Nisi dobio. To je moj način borbe. Ja, kad mi se spava, spavam. To svi oni imaju pravo, ali oni vole novce više nego išto. A ja ne razmišljam o tome. Ako dobijem, dobijem. Ako ne dobijem, ne dobijem. Sam sam kriv. Ali, razumeš, ja drugačije ne bih mogao da izdržim tamo. A šta ti je bilo, bez čega si, jel ti ima nešto da ti, dobro, naravno, ne uzimam uopšte porodicu u obzir, da ti je baš nedostajalo, ono da kažeš, pošto ja ti kažeš tu jeste nespavanje. Naravno, evo, ne računajući porodicu, ja sam neko ko voli kad ustane da pročita prvo novine. Ja odem na kaficu i pročitam novine, to radim čitav život. Ne umem da čitam, svi čitaju sad na telefonu, ja ne mogu, ja moram da uzem novine u ruke, da listam, papir, miris, sve to. Ja kad vidim da mi čitaju vesti na telefon, nije mi dobro. Ne umem to, nisam to se još modernizovao. Mislim, pročitam i ja, ali mi nije to to. Navikao sam neko ko voli da gleda sportske događaje. Kažem ti, nisam propustio ni jednu Jokićevu utakmicu onu prošle sezone. Znaš kad je žena, sve su počinili u 3-4, kaže žena, ako te zbog nekog ostavim, bit će zbog Jokare. Sam kaže zbog Jokića, kaže, pa ima nekada si propustio. Rekao, ni jedna. I neko sam ko voli sport da prati, volim da gledam dobar film, muzika da se sluša, kod mene muzika non stop u kući. Nedostajala mi, tamo se sluša muzika koju ja generalno ne slušam. I onda su to sitnice koje mi nedostaju. Za kraj samo da sumiramo ove utiske finale, da si očekivao ovakav? Pa, aj prvih pet bar da... Pa vidi, Miki je u drugom mesecu, kod Drveta postoji snimak, gde ja kažem, reko, reality je gotov, već se zna šta će biti. Narod, u finale su reko Dalila i Dejan, narod oživljava katarzu gledajući i glasajući da li glasati za ženu koja je odabrala ljubav ili za čoveka koji je povređen. Razumeš? To se već, ja sam to u drugom mesecu rekao da će to tako biti. I to sam rekao i kad sam ja ispao, rekao Dejan i Dalila će biti prvi i drugi, meni to bilo odmah jasno. Ali ona je svima je čudno što je na drugom mjestu, jer kao čitaš pa komentare, svi je ono pljuju. Da, pljuju je, ali ima i kontra. Ima ljudi koji su to kao gledaju na to kao nekoga ko je kao eto uništio svoj život zbog ljubavi. Ima i takvih ljudi dosta, razumeš, koji su... Znaš, tu negdje se prošla i ona svašta s ovim Filipom i poniženja i ovog onog. Naravno, Dejan mnogo više s njene strane, ali kad malo bolje razmislim, oni su nosioci ovog realitija. Naravno, ne bih voleo da budem nosio ničega tako kao njih dvoje. Da mi neko da 10 milijardi eura, ne bih voleo da doživim šta je ovaj doživeo, neka fala, ne treba mi. Ja bih mu dao još 150.000 nagrade.
Tako da, ovaj, verovatno ima i ta neka kontra priča ko, nju, ko, ko veruje njenim pričama, neko Dejanovim, sad zavisi. Znaš, to su dve jako interesantne osobe. Oni su u stvari idealni jedno za drugo, kad malo bolje razmislim. Moj im je savjet da se pomire i udruže kapital sada.